Dobrodošli u ovaj brzi pregled gradiva. Hajde da ne gubimo vreme i odmah pređemo na stvar. Danas prelazimo interpunkciju i velika slova. Cilj? Pa da se maksimalno dobro i temeljno pripremimo za onaj predstojeći test iz srpskog jezika. Biće ovo jedno sjajno, zajedničko utvrđivanje svega onoga što već znamo. Pred nama je jasan plan za danas. Prvo idu interpunkcijski znakovi, zatim malo vežbamo te znakove, onda prelazimo na veliko i malo slovo, pa na najčešće greške i, na kraju, završni test. Krećemo sa prvim delom interpunkcijski znakovi. Interpunkcijski znakovi su zapravo kao neki saobraćajni znaci na putu. Oni nam tačno pokazuju gde rečenica počinje, a gde se završava. I to nas, logično, dovodi do onog najosnovnijeg znaka, a to je tačka. Tačka se piše na kraju obaveštajne rečenice. Dakle, nju koristimo kada jednostavno želimo da podelimo neku informaciju. Onako, potpuno smireno, bez ikakvog povišenog tona. Recimo, mama pravi ručak. Ili, na primjer, Marko ide u školu. I to je to, prosto i jasno. E sad, prelazimo na znak koji uvek traži neke odgovore, a to je upitnik. On se naravno piše na kraju upitne rečenice. Kad ga koristimo, glas nam se automatski menja, zar ne? Zvuči nekako radoznalo jer uvek nešto ispitujemo. Na primjer, kako se zoveš ili gde je moja knjiga. Znači, čim se nešto pita, tu uskače upitnik. Hajde da dodamo i malo energije u sve ovo. Uzvičnik pišemo na kraju uzvične ili zapovedne rečenice. Šta to zapravo znači? Pa koristimo ga za neka snažna osjećanja. Recimo, kada se jako radujemo, kada smo uplašeni ili kada nekome nešto naređujemo. Sjajni primjeri iz ovo bi bili bravo ili pazi. Bukvalno se osjeti ta promjena u tonu. A sad nešto malo drugačije, zarez. Zarez ne ide na sam kraj rečenice, već se smešta unutar nje. Možemo ga zamisliti kao jednu malu, kratku pauzu za udah, a koristimo ga kada nabrajamo više stvari. Recimo, kupili smo jabuke, kruške i šljive. Ali, obratimo pažnju na ovo. Jako je važno zapamtiti. Ispred reči i obično ne stavljamo zarez. Znači, to je jedno malo pravilo koje uvek treba imati na umu. Prelazimo na drugi deo, a to je vežbamo znakove. Evo i prvog izazova. Pred nama su 3 rečenice bez ikakvih znakova na kraju. Koji znak tu zapravo nedostaje? Prva rečenica glasi gde živi Ana? Druga rečenica danas idemo u park. I treća pazi auto. Hajde da napravimo jednu kratku pauzu da bismo malo razmislili o pravim znakovima. I evo rešenja. Prva rečenica nas očigledno nešto pita, pa je sasvim logično da dobije upitnik. Gde živi Ana? Druga nam prosto daje informaciju onim mirnim tonom, pa joj fali tačka. Danas idemo u park. A treća je baš energična, jedno pravo upozorenje i zato obavezno dobija uzvičnik. Pazi auto. Ovo je bilo zaista odlično zagrevanje. Idemo dalje. Treći deo nosi naziv veliko i malo slovo. Da budemo iskreni, znanje o tome kada se tačno upotrebljava veliko, a kada malo slovo, predstavlja apsolutnu supermoć za savršeno pisanje. Ključna stvar ovde se svodi na 5 zlatnih pravila. Pod 1. Veliko slovo obavezno ide na sam početak svake rečenice. To se ne preskače. Pod 2. Koristimo ga za imena i prezimena. 3. Posebne imena životinje se također pišu velikim slovom, tako da recimo pas po imenu Žuća uvek dobija veliko Ž. 4. pravilo pokriva gradove i države poput Beograda i Srbije i na kraju 5. tu su praznici kao što je Nova godina. A ovo poređenje briljantno ilustruje baš tu razliku. U jednoj grupi imamo specifična imena, kao što su Srbija i Marko, koja uvek zaslužuju veliko početno slovo. U drugoj grupi su te neke male opšte reči, poput država i dečak. Dakle, Marko je posebno lično ime, pa to obavezno ide veliko slovo. Ali pošto je on samo jedan od mnogih dečaka, reč dečak uvek pišemo malim slovom. Sad je vreme za 4. deo, najčešće greške. Vreme je da postanemo pravi detektivi i prepoznamo te sitne greške koje nam se svima dešavaju. Posmatrajući ove primere, kod prve rečenice vidimo ime Ana koje je napisano malim slovom i to na samom početku. To naravno moramo odmah da ispravimo u veliko Ana. Zatim imamo reč sladoled sa tačkom na kraju, iako rečenica postavlja pitanje da li voliš sladoled? To se brže bolje menja u upitnik. U trećem primjeru, grad Beograd je greškom napisan malim slovom, što mora preći u veliko slovo B. I na kraju imamo niz jabuke, kruške i banane. Tu nam jasno fali onaj kratki udah, odnosno zarez pre reči kruške, pošto nešto nabrajamo. I stigli smo do 5. dela, završni test. Ovo je finalni izazov.
Ali pre nego što zaronimo u zadatke, napravit ćemo jedan brzi, osvežavajući podsjetnik pravila kako bismo bili potpuno sigurni. Znači, rečenica uvek počinje velikim slovom. Na kraju obavezno ide tačka, upitnik ili uzvičnik. Imena i gradovi uvek idu velikim slovom. Nabrajanje traži onaj mali udah, odnosno zarez. I naravno, opšte, obične reči idu malim slovom. Sad smo zaista spremni. Krećemo odmah sa radom. Prva 3 zadatka traže da stavimo odgovarajući znak na sam kraj. Prvi zadatak pita kako se zove učiteljica, drugi glasi danas učimo srpski jezik i treći, onako kratak i jasan, bravo. Ostavljamo par sekundi tišine za razmišljanje. Da vidimo kako smo prošli. Prva rečenica očigledno pita nešto i zato na kraju stavljamo upitnik, druga mirno prenosi jednu činjenicu tako da je tačka ovde apsolutno pravi izbor. Treća reč se uzvikuje sa puno entuzijazma, što znači da je uzvičnik nezaobilazan. Sjajno, idemo dalje. Nastavljamo u istom snažnom ritmu. Sada je zadatak da se isprave greške u pisanju. 4. zadatak je rečenica Milica ide u školu. 5. glasi živim u Beogradu. A 6. zadatak traži da se pravilno ubace zarezi u rečenicu na stolu su olovka, sveska, knjiga i gumica. Opet, dajemo sebi malo vremena da dođemo do tačnih rešenja. Vreme je za provere. U 4. zadatku reč Milica prosto mora dobiti veliko slovo. M je lično ime, M se nalazi na početku rečenice. U 5. zadatku živim dobija veliko početno slovo, a i sam grad Beograd također mora početi velikim B. Što se tiče 6. zadatka, zarezi moraju da razdvoje stvari koje se nabrajaju, pa dobijamo ovako nešto. Na stolu su olovka, sveska knjiga i gumica. I evo nas u samoj završnici, stigli smo do brzih pitanja. 7. pitanje, reč pas, pišemo li je velikim ili malim slovom? 8. pitanje je ime žuća. 9. zadatak, šta je tačno? Pod A, Ana voli knjige, ili pod B, Ana voli knjige. I konačno, 10. finalni zadatak, popravka ove rečenice, da li Marko živi u Nišu? Finalna provera znanja. Pod 7. Pas se piše malim slovom jer je u pitanju opšta reč. Pod 8. žuća je lično ime pa tu obavezno ide veliko slovo. Kod 9. zadatka pobedu odnosi opcija B, Ana sa velikim početnim slovom i onaj 10. rečenica na kraju mora izgledati tačno ovako. Da li Marko živi u Nišu? I to sa velikim slovima za sam početak, za ime i za grad, a naravno uz neizostavni upitnik na kraju. Sve čestitke na ovom sjajnom prolasku kroz sva ova pravila. Znanje je sada baš čvrsto utvrđeno i zato za sam kraj ostaje samo jedno malo pitanje za razmišljanje. Sada kada nam je ova supermoć jasnog pisanja u malom prstu, koja li će to biti prva potpuno savršeno napisana rečenica koju ćemo podeliti sa svetom?